Ej, Iva. Da? A znaš da je sutra Demo Fest? Da, u četvrtak 26. jel? E, hoće, ej, da bude na Demo Festu. Hoće, bit će u petak 27.7. Mm-hmm. Dijelit ćemo promo paketiće. A šta će biti u tim paketićima? Pa bit će kondomi, lubrikanti, to je sasvim jedno malo dobro iznenađenje. Je, iznenađenje! Da. Znači, u petak besplatan znači, seks! U petak svi dolazite i dobijate kondome i seksate se zdravo i volite se i bit će i to je sve divno za Demofest, da. Jeee!